Postoje dani kada naše telo treba obnovu, dani kada su nam potrebna ponovna mala rađanja. Svakim gutljajem Stasen Detox čaja, delić bliže preporodu. Stasen, moj omiljeni čaj. Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli na još jedno naše zajedničko treniranje na Šopsteru. Mislim da sam toliko puta pričala o hidrataciji da kada god me vidite, vi ono trčite da uzmete neku čašu tečnosti i popijete. I moram da vam priznam da mi je drago ako je zaista tako. Ipak, kod hidratacije treba da vodimo računa šta pijemo. Da ne sručimo litar nekog gaziranog soka ili nekog običnog soka da nam utoli žeđ, jer nam neće to utoliti žeđ, već da popijemo neku vodu, limunadu ili čajeve. Čajevi su najbolji izbor kada vam se više ne pije voda, jer želite da osetite neki ukus. Zato ono kao pijem vodu pa ne osjećam ništa, daj nešto s ukusom. Onda je to dobro da uzmete čaj. Zato sam ja sebi odlučila da danas spremim jedan stasen čaj koji nam dolazi sa daleke Šri Lanke, gde je kultura ispijanja čaja, pa čak i lečenja čajevima, izuzetno razvijena. Danas ću da popijem jedan detoks stasen čaj koji ću da rasladim sa ledom i moću da ga pijem odmah tokom treninga ili nakon treninga koji ćemo danas zajedno odraditi ovde u studiju. U ovom čaju preovladava menta sa miksom matičnjaka, limunove trave i još par biljaka koje pomažu našem organizmu da izbaci sve toksine, kao što ćemo to uraditi na treningu kroz znoj. Sad sam sipala vruću vodu i odmah ću unutra da ubacim malo leda, već moj stasen čaj pušta, što bi se reklo, boju i aromu. Malo ću da ubacim leda da se to rasladi. I spremna sam za dalji trening. Dok mi se čaj hladi, mi ćemo danas odraditi jedan jako dobar aerobni trening. U pitanju je aerobik. Ja vam predlažem da vi pustite neku dobru muziku, pojačate TV, pojačate Shopster TV i slušate moj glas da zajedno odradimo trening. Hajde polako da krenemo sa zagrevanjem. Zagrevanje nam je lagano trčkaranje u mestu. Znači, vrlo lagano trčimo u mestu, da nam se polako podigne puls. Aerobik znači da ćemo održavati puls sve vreme visokim, odnosno nekih 120-130 otkucaja, gde će nam biti idealan puls za aerobne vežbe, odnosno da nam naš organizam koristi masti kao izvor energije. E sad, super bi bilo kad biste vi mogli malo više 20 minuta, recimo 25-30 minuta da radite ovaj trening, onda bi vaše telo tokom celog dana malo više trošilo i kalorija i masti. I polako krećemo na drugu vežbu. Već je jedan minut prošla sa zagrevanjem. Podižemo pete ka guzi. Vidite, dok idu pete, podižemo pete. Hajdemo. Drži. Polako. Uključujemo i ruke u ovaj trening. I to tako što hop, 1 i 2, 3, 4, 5, 7, 9, 10, još 5, 4, 2, 1. Nastavljamo sa rukama gore, napred, gore, strana, hop, napred, strana, hop, napred, strana. Drži. Još malo. I poslednji. Podižemo i dalje pete. Ruke samo napred. Ruke samo napred. U nivou ramena. I 1, 3, 5, 7,
9, 11, 13, 15, pusti, trči u mestu. E, evo ga. Moj puls je već na 130, znači da smo se već dobro zagreli. Verujem da je vaš visok. I sad ovo trčanje u mestu će da vam bude kao mali odmor, kao pauza. Iako nije prava pauza, ali će nam biti mnogo lakše od svih vežbi koje ćemo raditi tokom ovog aerobika. Idemo sledeća vežba. Neki ga zovu jumping jacks, neki ga zovu anđeo, neki ga zovu leptir. Vidite kako hoćete. U svakom slučaju istovremeno ruke idu šire se i skupljaju. Tri i hop, hop. Stegni se jako. Još 20, 3, 5, 6, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 20. Trči u mestu, bravo. Trči, trči. Malo se odmorimo. Od jumping jacksa, leptir ili kako god da se zove. I prelazimo na sledeću vežbu. Kao da skijamo u mestu. Imate onu spravu teretani koju se zove nordijsko skijanje. E, sad mi to isto radimo u mestu. Hajmo. Skijaj, skijaj. Drži, drži još malo. Još 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nastavi da trčiš. Nastavi, nastavi. Evo, pulsu držamo lepo visokim. Taman kako treba, evo 135 je. Idealno. E sad, radimo kombinaciju ove dve vežbe. Šta to znači? To znači radimo dva puta jumping jacks i dva puta skijanje. I tako naizmenično. Spremi se. 3, 2, 1 i 1, 2, 1, 2, 1, 2, hop, hop. Hop, hop, 1, 2, hop, hop, 1, 2, hop, hop. Zategni se jako. Uključi mozak. Drži, drži. Još jedan. I trči. Trči, trči. Ja moram samo da uzmem da se malo hidriram gutljivog čaja. Već mi se sušilo grlo. Još malo leda da ubacim i nastavljamo sa treningom. Hajmo, hajmo. Trčimo u mestu. Spuštamo lagano puls na 120. I spremamo se za sledeći set vežbica. Ja to zovem dijagonala. Odnosno, spajamo lakat leve noge, leve ruke sa kolenom desne noge. Posle toga isto radimo suprotnu stranu, znači desna ruka, leva noga. A posle ćemo da radimo naizmenično. Vežba izgleda ovako. Svaku stranu radimo po 20 puta. Spremi se. 3, 2, 1 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, još 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, druga strana, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, još 10, 9, 8, 7, 6,
4, 3, 2, 1. Najzmenično. Hop, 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 hop. Drži, drži. Spajamo lakat i koleno. Vuci gore kolena. Još 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, trči. Ajmo, ajmo. Evo ga, puls na 150. U samo dva kvadrata u našoj kući. Još malo ljudi, još 2 minuta. Možete vi to. Drži, drži. E sad, šta radimo? Radimo. Biće malo više od 2 minuta, slagala sam se. Ali, Bože moj. 10 sekundi visoki skip. 10 sekundi niski. 20, 20, 30, 30, 20, 20, 10, 10. To je suštine 4 minuta. Šta je to za vas i za nas? Hajde da se spremimo polako. Za 5 sekundi počinjemo. 3, 2, 1. Hop! Drži, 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 drži. Visoko gore kolena. Vuci, vuci. I niski. Niski 10 sekundi. Smiri se polako. Spremi se. Za 3, 2, 1. Ajmo 20. Vuci, vuci. Kolena idu visoko do nivoa kukova. Tri, dva, jedan, niski. Niski skip, drži. Drži, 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 niski skip. Idemo još. Tri, dva, jedan, 30 sekundi. Drži 30. Ajmo. Vuci kolena gore, gore, gore. Još 10. Drži, drži. 3, 2, 1. Ajmo niski. Spuštaj puls ispod 150. Spuštaj, spuštaj. Još 20 sekundi odmaramo. Ima još 20, 20, 10, 10. Možete vi to. Još minut praktično do kraja. Pet. Tri, dva, jedan. Ojsa, ajmo. Diži kolena. Ajmo. Još malo do kraja. Možete vi to. Znam da je teško, meni je teško. Ali, kad se smeješ, sve je lakše. Ajmo. Još tri, dva, jedan, niski. Idemo još 10 sekundi. Imamo još 10, 10. To je kraj. Spremi se za 3, 2, 1. Diži kolena. Ajde. Stegni se još 10 sekundi. Najjače što znaš. Dva, jedan. Pusti. Još malo, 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 malo. Do kraja. Tri, dva, jedan. Rastrčavamo se polako. Smjerujemo puls. Lagano. Smirimo puls. Možemo malo protresemo noge u stranu. Ajmo nogice malo napred. Noge nazad. Pusti na jednu, na drugu.
Malo se rashladi. Udahni. Izdahni dole. Udahni. Izdahni dole. Bravo, ljudi. Nadam se da ste uživali u ovom aerobiku i ovom aerobnom treningu i da ste se lepi, lepo umorili kao što sam se ja umorila. Evo, puls mi dalje 123. Znači, evo ga znoj, detoksikacija u pravom smislu te reči, a ja ću nastaviti ispijanje mog Stasen detoks čaja. Inače, upravo ovaj čaj, a i sve ostale Stasen čajeve, možete nabaviti na shopster.rs. Samo malo da ga ohladim. Idealan je sad za ispijanje, nije vruć, a nije ni prehladan, nego je idealan tipa moje telesne temperature, tako da mi neće smetati. Znate da ako pijete ledeni čaj dok ste vi topli, da vas samo još više dehidrira, umjesto da vas rehidrira. Jer kad sipate, kao kad sipate, na primjer, hladnu vodu na vrelu ringlu, ona samo ispari. E tako i kada popijete nešto prehladno na vruć organizam, zato je idealno da bude neka temperatura organizma kako bi moje telo moglo da prihvati ove čaje i da se hidrira sa njim. Elem, sve Stasen čajeve možete nabaviti na shopster.rs kao i sve ostale spravice koje vidite ovde kod mene u studiju koje su vam potrebne za naše zajedničko treniranje. Možda vidite po meni, ima znoja, znači detoks radi, detoks Stasen čajem, a mi se sutra ponovo vidimo i treniramo zajedno na Shopsteru. Ćao!